Vremešna zgrada u ulici Majora Gavrilovića pre nekoliko godina dobila je novo ruho kada su skupštine stanara u saradnji sa Bit zonom dogovorile popravku fasade, a ovih dana su završeni i prilazni trotoari ulazima sa zadnje strane zgrade. Ovde smo da konstatujemo da je ovaj posao završen. Prošli put kad smo razgovarali, bile smo prilaz zgrade u Bore Petrovića, koje evo sad sam prošla, par kvadrata samo fali da bi bilo završeno, a ovde znamo kako je bilo, stvarno je bilo sve izlokano sa barama, ovde koliko vidim 4 ulaza ima, prilaze su urađeni, tako da mislim da će ovi stanari biti zadovoljni. Naravno imamo sad jednu opasku da imaju malo prašine, ovde možda bi neki kamion rizle pomogao da stvarno ovo bude isfiniširano. Ali ovo vidimo da je sad dovedeno u red i da je i ovaj posao završen. Javni skupovi o planiranju budžeta, na kojima je jedan od zahteva žitelja ove mesne zajednice bilo i sređivanje kompleksa oko stambenih zgrada, dobre su prilike da se čuju problemi građana i da se njihovo rešavanje uvrsti u programe službi nadležnih za to, kaže odbornica Centra 2 Spomenka Jovanović. Svakom je svoj problem najveći i ono što sam rekla i pre par dana na sastancima skupova stanara u mesnim zajednicama, čuju se problemi. E sad, ne može uvek da bude sve odmah istog trena rešeno, ali je sigurno zapisano i kad tad bude rešeno, kao što je i ovaj posao završen. Osim radova iza ove zgrade, napravljena je i prilazna staza ulazu direktno sa ulice Majora Gavrilovića.